Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije, trajno rešavanje hemoroida THD metodom, operacija vena bez reza vodenom parom radiotalasima laserom, estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Center. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Razmišljam da u firmi pređemo na G-Data antivirus. To je kvalitetan nemački softver i uliva mi poverenje. Ma definitivno, G-Data. www.singi.rs Zakorači u svit senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansu. Koja ističe tvoj jedinstven stil. Dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose, style in makeup. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, deči, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box. I tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena boksa. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Tako lepi i kvalitetni, rađeni po meri. Vuneni tepisi antre za sve generacije. I na dvoru rađeni po meri. Vuneni tepisi antre. Tepisi, zavese, draperije, garnišne za vaše dnevne sobe i trpezarije. Atelje antre, Stara Pazova. Prvi koncert Ane Bekute u Sava centru je rasprodan. Opraštam ti, Zlatiborske zore. Drugi je zakazan za 26. oktobar. Tradicija se nastavlja uz provod za pamćenje. Thank you.
Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme tu su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Su na mirovnoj konferenciji u Parizu 1919. godine tražili Rumuni, ali njihov zahtev bio je uzaludan. Oni nisu mogli pobiti činjenicu da je stanovništvo Banata srpsko, naročito u onom kraju u kome se nalazi i dvor. Predsednik Wilson i gospodin Lansing poznavali su me lično i kada su od jugoslovenskih delegata doznali da sam rodom iz Banata, rumunski razlozi izgubili su mnogo od svoje ubedljivosti. Za mesto svog rođenja Mihajlo Pupin kaže: Idvor je toliko mali da se ne može naći ni na jednoj zemljopisnoj karti. Kada on postane veliki čovek, ime tog svog malenog mesta dodaje svom imenu, tako da ono nije Mihajlo Pupin, već je Mihajlo Idvorski Pupin. Uvek u svojim naučnim ekspozeima on pronalazi barem jednu rečenicu kao pravo mesto da spomene ili mesto svog rođenja ili njegove pašnjake ili svoju majku Olimpijadu Pupin. Ako tražite ključ kojim želite da otključate veliko i neverovatno polje Pupinovih doprinosa, vi možete krenuti samo uz pomoć onoga što nam i sam Pupin ostavlja, nasleđa njegove majke Olimpijade Pupin i Svetosavlja. E sad, ja sam najavio već Aleksandru, dobar dan. Dobar dan i bolje vas našao. Dakle, puno ime i prezime i Tasić je tako to yes. Na kraju. I sad to znači, to smo odredili sada i status i sve, ali ono što vas krasi jeste ta priča koju ćete, nadam se, danas ponovo da podelite sa nama ovim velikanima, ovog puta velikanima. O Pupinu pre svega, jer to je ono što jeste. Pod jedan, kad ste vi u pitanju, jel se slažete? Slažem se. A pod dva, ali nikako ne u nekoj rang listi, ne postoji ta rang lista, je test. Tako, ne postoji. I sad da vam kažem ja nešto. Da li znate šta se dogodilo posle našeg druženja? Ne znam. Kao nekada Đokisti i Mikisti, kao Zvezda i Partizan, dogodilo se Pupinovi sledbenici, Pupinci i Testrijanci, kako god ih nazovemo, neka dva tabora sukobljena oko toga ko je bio veći naučnik. Prvi na toj listi se upisao moj rođeni tast, koga ovog puta pozdravljam, privatizujem ovu emisiju maksimalno, koji je rekao: ma, Pupin, a tako on priča. Ma, ali Tesla je, i krene da masti o Tesla, rekao: dobro, ali ne može to tako da se gleda. Ma, ne znaš, i krene tako. Podelili smo ljude, da li je to u stvari u redu? Nije u redu, to nam je podmetnuta priča. Nama je podmetnuta priča o strašnom i velikom sukobu, o suparnicima Pupinu i Tesli, nikad o slozi, nikad o srodnicima. Oni su pre svega bili i duhovni, a Boga mi i prijateljski srodnici na mnogo načina i mnogo nivoa. Sad ja vas pitam, pitajte, da li znate da je Nikola Tesla jedini put kada je inspirisao učenike i studente da su to bili Pupinovi studenti na njegov poziv? Pojma nema. Da li znate
da je upravo Mihajlo Pupin pravio dva matematička modela za dva najveća Teslina pronalaska. Ne znate? Ne znam. A što ne znam? Ali da li znate da u Američkoj akademiji nauka Pupin ustaje, širi ruke i kaže: zar je moguće da niko od vas ne vidi divne doprinose Nikole Tesle? Da li znate kako ga je srčano branio? Kako je Pupin rizikovao posao profesora na Kolumbija univerzitetu zbog Nikole Tesle? A znate šta znam? Da je navodno Pupin dao podršku Markoniju. Pa nije! Pa to kažem! A to moram da kažem, to je jedna od najvećih zabluda. Sve se oko te priče, zato što je stvarno Pupin sarađivao i sa Edisonom i sa Markonijem, ali je u Teslinim ratovima sa njima branio Nikolu Teslu. I ja na kraju, znajući za sva dobra dela i za dušu Mihajla Pupina, znajući da nešto je ozbiljno trulo u priči o tome da je svedočio na suđenju za Markonija protiv Tesle, a priča ide dalje. Priča kaže, poveo je prijatelje koji su zviždali Nikoli Tesli, znajući da to nije moguće, ja krenem u potragu za transkriptima sa tog suđenja. I danas posvećamo tu priču njima. Ne, tako je, izvolite. Ja sad kažem, izvolite, ovo će biti deseti. Tu su negde gledalci, eto tamo negde, tu ste negde za ovim stolom. Prepuštam se vama u ruke, jer ja sam gledao jedan snimak jednog vašeg predavanja, niste bili sami do duše, bio je vaš imenjak muškog roda, ali sad, tako je, otvrdao sam se uživanjem, pa vas molim da, evo, imamo nekih, da vas ne prevarim, 45, taman koliko traje jedan školski čas, toliko vremena imamo za to jedno, ajde, lepu priču, da ne kažem u formi predavanja, ali prepuštamo se vama u ruke, imamo samo obavezu da pogledamo vreme, jednu najavu, isto jedne važne stvari, kada su naši vrhunski sportisti u pitanju Krup šampiona, to ćemo pogledati šta se tu sprema, nešto kasnije, a sada da čujemo kako ide priča. A kako ide priča sa transkripta? Dolazi Mihajlo Pupin na suđenje, Tesla i Markonija. I piše u izveštaju, Mihajlo Pupin je ekspert sa Kolumbije univerziteta i kaže, Nikola Tesla je pravi izumitelj bežičnog sistema i ostavio je svoj pronalazak besplatno na korišćenje čitavom čovečanstvu. Zašto mi ne znamo, ja sam samo nabrojala par tačaka, zašto mi ne znamo ni jednu od ovih tačaka koje spajaju u naopakim vremenima Mihajla Pupina i Nikolu Teslu. Kada dođe do atentata Gavrila Principa, prvi koji se javi u američkoj štampi je Nikola Tesla. On i ujutru, uveče, evo ga i Mihajlo Pupin. Oni su često spojeni i u duhovnim borbama, često imaju isti cilj pred sobom. I ne retko, upravo je Nikola Tesla, zbog specifičnosti svoje ličnosti, zbog svojih naučnih vizija, taj koji se hteo, ne hteo, oslanja na divak do sebe, na Mihajla Pupina, čoveka iz sistema, čoveka praktičnog, čoveka pragmatičnog, a imaju nešto što ih spaja iznad svega ovoga. Ja bih udarila na ovu našu emisiju dve poštanske marke. Na jednoj piše Smiljan, na drugoj piše Idvor. Danas niko ne pamti da je Mihajlo Pupin svom dobrom prijatelju Lazaru Žarkoviću rekao: šta ti misliš? Pa ne bismo ni Nikola Tesla, ni ja postigli ništa u životu da kao dečaci nismo bili zagledani u veliko i prostrano zvezdano nebo nad nama. Mi smo dozvolili da nam se otrgnu i oduzmu sve ove snažne i inspirišuće priče. Ovo je velika priča, moćna priča o slozi, kaže Albert Einstein u svom poslednjem intervju. Mene je uvek od nauke više zanimao život naučnika, sad citiram, ali to su velike sujete, to su nezgodni ljudi. Ako ne zakucate na vrata istorije srpske nauke, tu sujeta nestaje i tu ljudski divovi kreću ispred briljantnih umova. Imao je BBC jednu emisiju Briljantni umovi Engleske i stvarno veliki naučnici, ali kao ličnosti veoma falični. Kako da vam kažem, moralno rasuđujete o svakom njihovom koraku i vi vidite da to kao ljudi nisu bili dobri ljudi, nisu bili dobra bića. Mi imamo Mihajla Pupina, čoveka koji je sve što je stekao ostavio srpskom narodu, imamo Nikolu Teslu koji jedini put dolazi u Beograd, jednom samo, i organizuju mu gozbu, večeru njemu u čast, dođu sve ministri, profesori visoke škole i dođe potpuno sed. Čika Jova Zmaj.
Ustaje Čika Jova Zmaj i počinje da govori stihove Tesla u čas. I Tesla počinje da plače. Ja uvodim trećeg velikana srca i uma. Milutin Milanković posle mnogo godina piše, a nije moglo biti drugačije, Tesla je morao ustati i poljubiti Zmajevu desnu ruku. I zaista, on ljubi Zmaju desnu ruku i kaže mu da će čim stigne u Ameriku prevesti njegove pesme na engleski i objaviti ih amerikanskom narodu. I šta mislite, šta Tesla čini? Čim stigne u Ameriku o svom trošku, on i lično prevodi i od svojih para objavljuje prevod zbirku Zmajevih pesama i piše jedan predgovor koji je za bukvar, ne samo za našu priču ovde. Taj predgovor počinje rečima, to je Teslin predgovor, mi to ništa ne znamo. Počinje rečima, ne postoji narod koji je više stradao od srpskog naroda i zbog toga smo morali postati narod pesnika i narod mislilaca. Pa pita Nikola Tesla, znate li šta je veliki pesnik Goethe rekao srpskim pesmama? A šta mislite, pita Tesla, šta bi Goethe rekao da je i sam bio Srbin? Pa odmah, ni ne stiže još uvek do Zmaja, ali osvetljava Miloša Obilića. Pa kaže, svi znate za spartanskog kralja Leonidu, on sa 300 hrabrih vojnika hrabro ide u smrt, ali mi imamo većeg, čija je smrt u žrtvi još uzvišenija od ove spartanskog kralja. Naš se junak zove Miloš Obilić, to Tesla piše i on nam je izokrenut. Pa kad sledeći put spominjemo kako je Tesla veliki, a moramo uvažiti ovaj njegov pogled i na srpsku kulturu i na narodnu tradiciju, pa moramo znati da kada je slušao Guslar u Americi, da je kao i kada je slušao Zmaja plakao, da mu je knjiga pored uzglavlja, kada je preminuo, bila knjiga srpskih narodnih pesama obeležena na smrt majke Jugović. Ja sad ovako sve niže, ali nešto moram isto da vam kažem, nešto što spaja istoriju srpske nauke. Znate koji im je svoj trojici, i Pupinu, i Tesli, i Milankoviću, bila jedna od najomiljenijih pesama o kojoj su pisali Marko Kraljević i Musa Keseđija. I zašto to naša deca ne znaju? Zašto? Kaži, zašto? Zašto nam je to oduzeto? Znate, kad ja pričam deca, i ko nam je, pa posle Drugog svetskog rata, znate, Pupin je izbrisan, Tesla je izokrenut, Pupin i Tesla su posvađani, Milutin Milanković je brisan. Ja vas pitam, jer ste čuli za Paju Radosavljevića? Malo. A niko nije čuo. O to da nisam. I nije. Ne, čak na fakultetu ne znaju. Paja Radosavljević, ne to što je bio najbolji Teslin prijatelj, ne to što je sa Pupinom rame uz rame bio borac za srpsku stvar u Americi tokom Velikog rata, imao je jednu prednost. Za razliku od Pupina, Paja Radosavljević imao dva doktorata. Jedan je stekao u Evropi, jedan u Americi. Pupin, profesor na Kolumbiji, Paja Radosavljević, profesor na Njujorškom univerzitetu i na Stanfordu, otac eksperimentalne pedagogije, predavao i eksperimentalnu psihologiju i pedagogiju, i andragogiju, i antropologiju, čudo od čoveka. Iz njegovih knjiga, koja ni jedna nije prevedena na srpski jezik, decenijama su učili američki studenti, znate kako mu kapitalno... A ne naši? Ne naši, a znate kako mu jedno od tih dela, kakav naziv nosi? Ko su Sloveni? Na prvoj strani Nikola Tesla, na petoj srpski guslar, na desetoj srpske narodne pesme. I tu se vraćam na Musu Keseđiju. Sad ću da kažem samo kako Musa Keseđija, to jest kako Marko Kraljević, spaja srpsku nauku. Kako? Kaže Nikola Tesla u tom svom predgovoru. Mi imamo jednog junaka koji se zove Marko Kraljević, ali nije to junak. Znate, kada on ubije Musu Keseđiju, on zna da je ubio od sebe boljega. I da li vi znate za nekog drugog junaka koji će, kao što je Marko rekao, reći, ja o meni, do Boga miloga, zar ja ubih od sebe boljega? Milutin Milanković piše, imao sam 6 godina kada mi je otac pročitao Marka Kraljevića i Musu Keseđiju. Ja sam plakao slušajući iz kakve tamnice Marko Kraljević izašao da bi krenuo u boj.
Otac je razmišljao da prestane zbog suza da mi čita, ali ja sam ga naterao. Pa mi je čitao jedan dan, pa mi je čitao drugi dan, ali treći dan ja sam njemu na pamet izgovarao pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđije i više nisam plakao ja, plakao je moj otac. To je srpska nauka. Vi bez tog pogleda ne možete gledati u velike naučne doprinose, u viziju nauke budućnosti, pa po tome se oni razlikuju u istoriji svetske nauke, a i zajednička im je ta matrica. Svi gledaju zvezdano nebo, svi pišu o svom detinjstvu sa jednom idejom da pomognu vaspitavanje mladih, da utiču na obrazovanje ličnosti kod mladih ljudi, kod dece, i svi su u neverovatnoj sprezi sa umetnošću. Milan Rakić je reći Milutinu Milankoviću: blago vama, kada dođu teška i oblačna vremena, a vi kroz oblake koje rasturite pravu svemir, a ja to ne mogu. Ne mogu, da. Zmaj i Tesla, to je posebna priča. Pa Mark Twain i Zmaj i Tesla, pa to je posebna priča. Imamo vremena, verujte mi, malo vremena imamo. Malo. Za ovo... Ja ovako u naletu, ali me ove priče tište. Ja bih nekako da svi znaju, da mladi znaju, da kada otvore svoj bukvar, pa kad stignu do Svetog Save, a da vide Pupinove reči o Svetom Savi, da vide kako Pupin piše, kako je zahvaljujući Svetom Savi čitav jedan narod progledao. Pa kad stignu do Hajduk Veljka, da opet naiđu na Pupina. Pa kad stignu do Marka Kraljevića, da naiđu na sva tri srpska naučnika. Verujte mi, njihove priče su životne, inspirišuće, moćne, dejstvujuće. Zavolećemo i našu kulturu i našu tradiciju više nego da nas neko grubo usmerava. Hajde vi sada, ako ste tu još uvek. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja sam Gordana iz Obrenovca. Želim da pozdravim vas i vašu predivnu gošću, koja je veliko zadovoljstvo slušati je. I također želim da pozdravim samo Grozdu Krečar, koja živi u Banja Luci. Dobro. Toliko od mene. Vi ste divni što ste se javili, što ste s nama i što slušate sve ovo. Predivna je gošća, stvarno zadovoljstvo je slušati u jednom dahu. Da li ste znali, izvinite što vas pitam, eto, mene je sramota da priznam, ali nisam kriv za masu stvari koje nisam čuo. Sada čujem prvi put. Da li ste vi čuli neke od ovih podataka? Jeste imali priliku da se upoznate s vama? Ne. Šta mislite vi zbog čega? Pa, ne. Ko je taj koji je smeo da nam to oduzme? Ne bih sad ja o tome, najmanje se kompetentno o tome da pričam, ali stvarno mi je veliko oduševljenje, mi je slušan, znači stvarno nemam reći. I veliko je hvala što je gost kod vas. Ma ja sam se zahvalio već, da vam kažem nešto, nije lako dobiti ovih dana, ali... Da. Evo, stižu poruke i ovako, ajde da vidimo. Sve najljepše. Evo, šta kaže ovdje? Ovo je međunarodni znak za... A, jeste. Stižu, hvala vam, dakle god da zovete, oni koji znaju ovaj privatan broj zovu i tako, šalju poruke. Znam da je, da niko ne može da bude, samo nemojte da me rasplačete, jer se to isto dogodilo jedan put ovdje. Jeste, dogodilo se, iskreno da budem se. Suzana Petričević je pričala nešto toliko nadahnuto da sam ja jednu trenutku počeo da puštam suze. Pa nek, ali to je istinita priča, to je ljudski. Bez toga nema pravo. Se vi nekada uđete u takve emocije? Pa kako da, ja stalno ulazim tako, je već više od 12 godina s Pupinom. Znate, kada mi noću stižu dokumente iz Amerike, a ta dokumenta nikad Srbija nije videla, a tiču se duboko srpskog naroda. Pa kako ja, da mi oko ne zasuzim? Recite vi meni ovako, ali sada pitam nešto što možda sad ulazi u jednu drugu potpuno oblast, da li naučno, da li ne, da li pseudo naučno, ali kažete, gledali su to neko zvezdano nebo. Pazite sad ovaj paradoks neki. Gledali su zvezdano nebo praveći neku budućnost. Kada pogledamo to zvezdano nebo, često sam to činim, ne stavljamo tu ravan sebe, nikako, ali shvatam tu surovu istinu da gledamo duboku prošlost. Sve to gore što je, to nije. To nije. Kako sada vi to tumačite? Šta su oni videli? Sa trojica. Pupin je vrlo jasno definisao. On je smatrao da je pogled ka zvezdama dokaz postojanja božanskog. Milutin Milanković piše: kako da se srdim na Dunav. Dunav mi je sve oduzeo. Oduzeo mi je kuću. On je plavio u dalju. On mu je oduzeo čitavo imanje. Ali kako da se srdim? Ja znam, a i Dunav zna, da me je ljuljuškao u brodiću, u mom čamčiću, dok sam gledao noću u zvezde. Pa Tesla
piše o tom pogledu. Taj pogled ka zvezdama, bez obzira što je to slika prošlosti te zvezde, to je tako nekada bilo. Šta je danas, mi to ne možemo znati gledajući u zvezde. Ali je to jedna moćna slika. To je jedan svet veći od ovog našeg sveta. I šta može genijalnom umu da dođe do inspiracije, do nadahnuća kada posmatra nešto što u njemu razbuktava maštu. I još jednu stvar piše Mihajlo Pupin, on je veoma praktičan čovjek, on nam je ostavio beleške i modele za sve. Kaže, ko gleda u zvezde, razviće maštu. Bez mašte nema velikih dela. Ali, kaže Pupin, važnije, razviće svoju ličnost. Ko gleda u zvezde, postaće dobar čovjek. I moramo izvesti decu u prirodu. On kao da finski obrazovni sistem pravi. Kaže, gradovi su kao zatvori. Zvezde su daleko, male. Tek u prirodi su zvezde velike, blizu i može neko pomisliti da one mogu da se dosegnu. To piše Mihajlo Pupin. Sva trojica imaju dar imaginacije. Ja sad preporučujem vašim gledalacima tri knjige. Jedna je Pupinova autobiografija Put sa pašnjaka do naučenjaka. Tako je. Jedne su zbirka, jedna Milankovićeva knjiga, njegova sećanja. Tu nam on otkriva mnoge čudesne stvari. Njegova baka izrasta u jednog diva. I tu su Teslini autobiografski zapisi koji se zovu Moj izum. Oni su ostavili tri knjige vredne svake škole, vredne svakog mladog čoveka i vredne svakog starijeg čoveka koji želi malo da se osmehne, da na svoj život pogleda potpunije i drugačije. Te tri knjige su kao tri motora. Ja volim da kažem, to je reforma koja je našem društvu potrebna. Usvajanje i praćenje tih motora, oni su bezvremeni. Ništa nisu izgubili od svoje snage i sve vreme vas podsjećam, imajte na umu da mi govorimo o briljantnim naučnicima. I Tesla, kažite to vašem rođaku, i Tesla i Pupin su dodirnuli nebo. Milutin Milanković, on se stvarno vinuo među zvezde. Tako je. Ne postoji mera koja može da se izmeri, ali ne može da se izmeri snaga nauke. Ali ako merimo, na primjer, referentnost nečijih naučnih istraživanja, Milanković ne može ni Einstein da mu priči. To mi nije rođak, to mi je tast. Tast, ali pozdrav za tasta. Šala, moram. Ali samo da vam kažem, znajući ovo o ovim velikanima srca pa uma, vi ne možete da im se ne približite. Vi ne možete da ih ne zavolite. Vi ne možete i da ih ne poslušate ponekad. A piše Mihajlo Pupin Jovanu Cviću, moli ga, piši ti kada si bio mali, kako ti je bilo, pa današnji mladi kada to čitaju, pa to će ih inspirisati i učiniti boljim ljudima. Velimir Abramović piše i govori o tome da je Tesla praktično tvorac jedne nove religije. On to dovodi do neke naučne religijske postavke gde pojednostavljuje priču maksimalno, odnosno pojašnjava nam da je to u stvari jedno te isto. Su fizički zakoni, praktično i božanski zakoni. Ako verujemo u Boga, onda verujemo u Teslu. Ajde da to nekako banalizujemo u ovom smislu. Pa to što ste sada rekli, to važi za svu trojicu naučnika. To. Dobro, on se pretežno bavi. Kaže, Tesla dobija, evo sad još jedan da izvučemo, još jednu umetnost prilikom dodele jednog od najvećih priznanja koje daje Amerika. Daju Tesli u ruke Edisonovu medalju i čovek koji mu je stavlja u ruke govori, priroda i njeni zakoni sve beše mrkli mrak, nek bude Tesla. Reče Bog i bljesni, svetlosni zrak. A sve je počelo jedna mačka. Ali prvo, a ne znate zašto mačka, ako ne znate, sad ćete da saznate, ali prvo da čujemo ko čeka da se javi, izvolite. Halo? Niste tu? Ide priča o mačku. Ali ne samo priča o mačku, nego nekako, ajmo da krenemo, koliko god je to moguće, da ih nekako na tom zvezdanom nebu spojimo kroz sam nastanak, nekako su se pojavili u relativno određenom vremenu. Nisu oni samo putovali velikim prekookeanskim brodom za Ameriku. Nisu bili gotovo bosonoki, golobradi, mladići, momci. Tesla ima jedno pismo preporuke, Pupin ima on i to pismo preporuke. Pupin je otišao
švercovo se na vrdu, grlio dimnjak da bi se grejao. Da bi se grejao, jeste. Tako, to smo pričali. To smo pričali, ja sam to zapamtio. I to jeste slika koju treba zapamtiti. Znate, kada mi deca dođu u muzej, ja ih sve usmerim da zagrle brodski dimnjak koji imamo u muzeju, da malo osete kako je to, barem za sekund, kako je to moralo izgledati 3 nedelje. Ali ja im govorim, sad zamislite, duvaju strašni penkokijanski vetrovi, ledi vam se krv u žilama, talasi kao zmajevi, vi ste sami. Vi imate običnu košulju i vi imate samo taj brodski dimnjak. I ja vas podsjećam, i tu dolazimo do priče izvorišta i Pupin i Tesle. Mm-hmm. Pupin piše, ali ja sam znao da se moja majka moli dragome Bogu, a da će on sigurno uslišiti njene molitve i da ću ja videti obale Amerike. Ta majka, isti obrazac, ista matrica. Pupin i Tesla gotovo istim rečima opisuju svoje majke i kada čitate, vi gotovo da ne verujete. Pupin u Americi uvek ustaje kada priča o majci, napominjući da o njoj se deći ne može da govori. Da govori. Tesla kaže da je majka talentovaniji izumitelj od njega, da je njena kob samo to što je žensko, da je sve u kući izumela, sve aparate i da je se školovala kao što su se muškarci školovali da bi ona njega nadmašila u mnogo čemu. Tesla govori da je majka umela da uzme 2 prsta svoje ruke i 2 prsta druge ruke i da veže jednu trepavicu u čvor 3 puta. Pa to je nemoguće, ali tako on vidi svoju majku. Postoji jedna dirljiva priča. Tesla se zaista u jednom mladalačkom periodu, a radili su svi ludorije, dok su bili tinejdžeri, danas kažemo, kockao. I postoji priča o tome da je prilikom jednog od tih njegovih odlaska majka uzela i tako ga izlečila. Ispakovala u jednu bošču sve što oni imaju u kući. Dala mu tu bošču, rekavši, evo sine, ovo je sve što imamo, pa evo, prokockaj sve da znamo da nemamo više. I kažu da ga je to iskustvo i ta mudrost majčina, ta tiha, pitoma mudrost, potpuno izlečila. Obožavaju majke. Mihajlo Pupin, kada posle 11 godina od odlaska iz Idvora, prvi put vidi svoju majku, on kaže, plakao sam ja, plakala je ona, kako prijaju suze ljubavi. Kaže, moja majka i njeno lice mnogo je lepše od svakog anđela koji ga je naslikao Rafaelo ili Ticijan. Ona je mnogo starija, ali i mnogo lepša nego što je se sećam kad sam otišao iz Idvora. To su reči pune ljubavi. Vi gde god se okrenete, kao što je Milutina Milankovića i majka, ali i baka. Njegova baka je bila svemoguća. Star majka je on zove. On priča sa kojom su ljubavi kad je bio bolestan bdili nad njim i smenjivali se danonoćno, nikad ga zbog kašlja ne ostavljajući samog. Ta ljubav, ta snaga je ista u njima i potiče sa istog mesta. Bez obzira da li je Idvor, da li je Smiljan, da li je Dalj, to su sve malo mesta. To su sve borbe da se izađe u svet, da se krene za znanje. Ali je ono što ih povezuje vrlo slično. Pogledat ćemo sada, naravno, da malo predaknemo uz vremensku prognozu, da malo se restartujemo. Restartujemo, to su neki izrazi koje vratno ni Tesla, ni Pupin, ni Milanković nisu koristili restart, a ko zna. Ali mi ne bi bez njih ali mi koristili. To ne bi mogli. Bravo, upravo to. Vreme danas u Srbiji je oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura od 12 do 18 stepeni. U toku večera i noći na severu prestanak padavine i delimično razvedravanje. U četvrtak i petak na severu promenljivo oblačno i suvo, u ostalim predelima bit će uslova za slabu kišu. Na višim planinama za susnežicu i slab sneg. Padavine se uglavnom očekuju u južnim i istočnim predelima. Na krajnjem severu očekuje se pretežno sunčano vreme. Najviša temperatura kreteće se od 7 do 13 stepeni. U subotu se očekuje prolazno na oblačenje, a samo ponegde sa slabom kišom, na višim planinama sa slabim snegom. Biće malo toplije, pa će temperatura biti do 15 stepeni. U nedelju sunčano, ali hladno. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 7 do 13 stepeni. Tokom vikenda duvaće umeren do jak severozapadni vetar. U Beogradu danas oblačno i osetno hladnije sa kišom, najviša dnevna temperatura 13 stepeni. U toku noći očekuje se prestanak padavina i smanjenje oblačnosti.
Pogoršanje biometeoroloških prilika usloviće je pojačanje tegoba kod većine hronično bolelih, a naročito kod osoba sa respiratornim i cerebrovaskularnim oboljenjima. Neraspoloženje, pospanost i bolovi mišićima mogući su kod meteoropata. Samo je Tesla znao kolika je to energija koja nas okružuje. Samo Tesla mogao da nasludi još u detinjstvu. Se vratimo na onog mačka da mi neko ne... Da, mazio macu. Znate, kad uđete u Teslin muzej, vi ćete vidjeti jednu interakciju sa macom. I sad mogu bi čovjek da pomisli šta maca ovdje radi, ali sila elektriciteta jedna je od najvećih sila na koje se ljudski rod oslanja. A Tesla to tako lako povezuje dečačkom igrom. On kaže da je otkrio put elektriciteta, on nije otkrio šta je elektricitet, kao što je Pupin. Znate koje su pitanja? Pupin pita šta je svetlost, Tesla se pita šta je to? Šta se to dešava kada on pomazi macu, pa kada oseti varnice po ruci? Pa što vi malo pre rekoste, pitao se da li čitava planeta, da li je to jedna velika maca, da li je taj princip... Kako da je pogladimo? Kako da je pogladimo? Za razliku od Pupinovih roditelja, Teslin i Milanković su bili, Milankovićevi veoma pismeni. Ali ja moram da vam kažem opet jednu tananu razliku. Tesla zagledan u viziju, čitav život je zagledan u viziju. Pupin je zagledan u muku i on tu muku pokušava da reši. To kada biste mene pitali koja je razlika, Tesla vidi tamo gdje mi pitanje da možemo da vidimo u 21. veku. On vidi toliko dobro i čisto da mi kao ljudi i kao društvo moramo postati dobri i čisti da bismo se približili tim Teslinim vizijama. Ali Mihajlo Pupin kaže, pred kraj života, primajući drugu veliku američku nagradu, medalju John Fritza, osvojili smo dve velike sile. I silu toplote i silu elektriciteta. Najvažnije, ali nismo uradili ništa. Propadaćemo u ratovima, mržnji, predrasudama, ekonomskim krizama, ako ne osvojimo silu ljubavi koju nam je naš Gospod Isus Hristos, kaže 32. godine 20. veka, Pupin donio pre skoro 2000 godina. Ta sila ljubavi najvažnija je sila za duhovni razvoj čoveka. To je ono što je Nikola Tesla znao. Znao je da spaja duhovnu i fizičku realnost. To je ta religija. To je ta religija. Znao je Pupin da spaja duhovnu i fizičku realnost. Znao je da ta dva puta moraju ići zajedno. Kaže Pupin, ako tehnologija ode ispred duhovnog razvoja, propadamo. Propadamo, oko nas će biti samo neprijatelji. Jer ne želite da vidite neprijateljske komšije. Mora duh da nam se pomakne. Na tome je Tesla radio. Od dečačkih dana on je imao tu sliku u glavi i ja moram reći ono što isto niko ne zna, ja bi štampala u bukvarima, toliko je lekovito. Mnoge novine pišu o Pupinu i Tesli za vreme njihovog života. Ni jedna priča nije o sukobu. Sve priče u američkoj štampi su o saradnji. I znate kako idu naslovi? Dva Amerikanca srpskog porekla, Pupin i Tesla spasit će svet od ratova. Ili Nikola Tesla i Michael Pupin doneće večno blagostanje svetu. Ili naučnici potvrđuju, u tajnosti sarađuju Pupin i Tesla kako bi izlečili svet od ratova. Ili jedino će zajednički pronalazak Pupina i Tesle moći da zaustavi ratove u svetu. I mi o tome ništa ne znamo, a o tome je brujala američka štampa tokom njihovih života. I ja svima onima koji nekako prihvataju s lakoćom tu priču o sukobu, parafraziram jedno pismo koje postoji. Tesla piše tadašnjem našem konzulu u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, Pupin je veoma star, Tesla je veoma star, a te parafraziram verno. Poštovani gospodine Jankoviću, Pupin neće ništa da me sluša. On je veoma bolestan čovjek, a jede i pije ko da je zdrav. On ne sme da jede suvo meso i ne sme da pije to vino koje toliko voli. I vi mu to morate reći, u stvari neće ni vas da posluša, nego vi pošaljite vašu dragu suprugu, neka mu ona kaže, ipak je žensko, možda će nju da posluša. Tako. Ta briga jednog prijatelja prema drugom prijatelju
ne čoveka sujete, nisu oni imali sujetu, oni su želeli da izleče svet. Pupin kaže, prvi cilj nauke je da bez predrasuda tumači jezik prirode, to nam daje uvid u večitu istinu, istina nas čini slobodno. A ko je onda, draga Aleksandra, imao pravo da priča o Teslinim zracima smrti koji su... Ali vidite... Izmišljeni da bi se uništavala planeta. Ali jedna istinita priča. Kaže Miloš Crnjanski, još jedan Pupinov prijatelj, veliki. Ja moram da kažem, Pupin je od gladi spasao Vojislava Ilića Mlađeg. Tako je. Novac je slao i Jovanu, pa i Jovanoviću, Urošu Prediću i Milošu Crnjanskog, Ivana Meštrovića je spašavao u više navrata. Kaže u predgovoru Pupinove autobiografije Miloš Crnjanski, ovo je delo večno, kao ona velika dela antička. Ali je ovo priča o jednom našem čoveku, jedna istinita priča, o čoveku koji nas je toliko mnogo zadužio. Pa zašto nam je teško da pogledamo ove istinite priče, koje su toliko jake? Zar moramo da sedimo na izmišljenim tračevima i glupostima nedostojnim velikana i srca juna? Da kažemo samo da su i Tesla i Pupin danas ovdje sa nama. Ja verujem da smo pravi i Teslijanci i Pupinovci kada govorimo. Kada ste da raspočete, nemojte. Ajte ovako, tu su među nama, osjećam to nekako. El mogu da vam kažem? Ali, ja sam, možete, možete, sve, samo da mi ne pobegne misao. Pupin? Jeste. Tesla? Jeste. A i duhom. Streli su se posljednji put 2 dana pred Pupinovu smrt. Tesla je jedini čovek van Pupinove porodice koji je posljednji video Mihajla Pupina pred smrt. Znate šta su jeli? Slatko od pomorandžine kore koji im je napravila supruga onog konzula o kome je bilo reči malo ranije, gospođa Janković. Gospođa Janković. I oni su plakali, grlili su se, držali za ruke, a Tesla je vrlo teslijanerski zamolio sve prisutne da napuste prostoriju. Lekar mu je rekao da ne sme ostati duže od 15 minuta, da Pupi ne može da izdrži. Oni su ostali sat vremena duže od tih 15 minuta. Mi ne znamo danas o čemu su razgovarali. Kako sigurno ste rekli, volio bi da sam leptir. Šta ste rekli? Na reveru Nikole Tesle. Samo da mogu da čujem taj razgovor. Ali on bi nas odveo tamo negde. Među zvezde, na ono mesto gde je čovek najbolji mogući, gde je društvo plemenito i srećno, jer takav je bio njihov život. Samo da se to ostvari. Znate šta, ja sad koristim priliku da napravimo jedan predah, možda na pravi način, a to je da pogledamo najavu Kluba šampiona, broj 9, molim vas, broj 9, naša koleginica Mirjana Pavlović, večeras ima ekskluzivno na BN televiziji, sutra je već kod nas ponovo, priča o velikanima ovog puta sporta, pričat ćemo možda, napravit ćemo neku paralelu sa Novakom, sa svim ljudima našim koji su odavde negde ponikli, pa drmaju ovom planetom na najstrašniji mogući način za neke, za nas super. Broj 9. Sjećam se tog razgovora kad je došao trener kod nas kući da vi tako u priči kako eto Mića je, eto vidimo talenat, može da uspe, još je to rano, ali bilo bi dobro vama. I on kaže, ja nemam nikakav problem, ja znam da on voli košar, da je tu po ceo dan na terenu. Ali jedna stvar je bitna, prvi put kada ne bude odličan, nemoj ja da dolazim po njega, nego ga ti vrati kući i onda nema ništa. Jedno, to je bilo ono, to je jedini uslov. Legendarna izjava, da. Malo slučajno nisam insistirao da ide Klub šampiona. Klub šampiona, pa u tom Klubu šampiona, pa tu su i Pupin, Tesla i Milanković, ko zna pa ja. Pupin je bio vrhunski sportista. Ali sad, Aleksandar, neko se, da ne uđemo priču, neću imati srca da vas prekinem. Izvolite, odakle vi zovete? Halo? Čuli smo da imamo nekog pored telefona, ako imamo, onda bih ja voleo da to bude što pre. Izvolite. Ako nemamo, vraćamo se našoj... Čuli smo gospođu, ali eto, verovatno, ove naše veze. Ja moram da vam kažem da je Pupin svoju stipendiju između ostalog osvojio time što je oborio najslavnijeg i najvećeg rvača na Columbia College. On ga je izazvao. Pupin je onako... Sportista. Sportista, on je stigao. A Tesla nije bio, da? Pa Tesla je bio u viziji, ali asketski snažan i žilav. A Pupin je bio
pravi, pravi idvorski pašnjaci su od njega načinili ljudinu i kako da on je najsiromašniji student. Pa sve su deca sa Manhattana i Pete Avenije, pa kako onda im parira? I on pogleda u najvećeg rvača nikada poraženog. Ja, da. I kaže da ga izaziva. I svi mu kaže, pa gde ćeš njega? Njega niko nije oborio. Pupin kaže, ali on nije odrastao na idvorskim pašnjacima. Mi smo se stalno igrali i obarali, pustite me. I obori ga. I prijatelji ga stave na ramena, studenti. I kaže Pupin, i tada ja sam dobio njihovo poverenje, njihovu ljubav. Oni su išli kroz taj kampus i vikali, Pupine, Srbine, Pupine, Srbine, kroz sred Njujorškog univerziteta. I Pupin godinu dana posle toga, iako najsiromašniji i najnepoznatiji, iako došao sa idvorskih pašnjaka, postaje predsjednik cele klase na univerzitetu. Fantastic. Sjajan veslač, sjajan jahač, sjajan rvač, uvek je isticao kao duhovnu i fizičku realnost, isticao i fizičko zdravlje. I ja moram da vam kažem, u poslednjem intervju kaže novinar, ja sedim pored jednog idvorskog pastira koji je postao jedan od najvećih svetskih naučnika. To je ta mera svakog od ovih ljudi. Da. Znate, nisu ni jedan ni drugi prošli kroz taj život svoj, koliko god su živeli jednostavno i lako, imali su puno tih nekih prepreka. Sećam se te priče i kada su neke neistine napisali Pupinu, kako je znao da ode, da se malte ne pobije tamo da, u toku noći. S druge strane, znamo šta je sve pratilo Nikolu Teslu. Čak danas postoje neke sumnje o načinu na koji je preminuo. Preminuo, jeste, postoje. Koliko sad? Ajde, pa molim vas, kako? Jeste, nije možda zgodna ne priča. Ne razvijaš, ali... ne, a to, zato što mene to muči. Pupin ceo život približava se Bogu i običnog čoveka i nauku približava Bogu i govori da je od Boga. Nema krst na grobu u Njujorku. Nikola Tesla bez svoje želje izvučen iz groba i spaljen. To je potpuno, kako da vam kažem, jedino Milutin Milanković po svojoj želji jednoga na pravoslavnom groblju počiva u dalju. Ja moram da vam kažem, Mihajlo Pupin 1919. godine naručuje portret Ruđera Boškovića i kaže ne može srpski narod da bude bez lica jednog od svojih najvećih sinova. I evo desilo se malo čudo. Kada je bilo obeležavanje Milanskog edikta, italijanska rimokatolička crkva pokloni jednu crkvicu grčkoj pravoslavnoj crkvi. Ispostavi se da su kosti i mošti Ruđera Boškovića upravo u toj crkvi koja sad pravoslavnim zvonima odzvanja po Italiji, ali velike nepravde. Svašta je učinjeno što ne treba posle njihove smrti i Pupinu i Nikoli Tesli, ali ovo neznanje je još toksičnije. Ono je kao paučina, kao neki mrak koji je pao nad njih. Lako ćemo mi da obezbedimo i sa pravim pijetetom i poštovanjem priđemo njihovoj zaostavštini ako iz neznanja pređemo u znanje. Shvatate da ste u jednoj emisiji veličanstvene? Ja, hvala vam što to kažete. Pa ja bih voljela, ja vidim da ja ne mogu od ovoga da odem, a sada vidim da me sustižu informacije i neprevedene knjige i dokumentacija i da je sve suvo zlato. I to suvo zlato ne može biti vlasništvo jednog čoveka, to mora biti upotrebna vrednost jednog celog naroda. Jeste razmišljali da ste sve ovo pretočite u jednu knjigu? Jesam, kako da ne. To ja već... Da sve to što o čemu pričate... Mora. To mora postati... Bitno nam je to da... Jeste. Bitno svima nama koji smo željeli istine. Istine. Takve prave istine. Da vidite, da pogledate izbliza lik Pajera Dosavljevića, neće vam biti svejedno. Neće vam biti svejedno da pogledate u posvetu koju on piše na 5 strana Nikoli Tesli na svojoj knjizi Ko su Sloveni. Neće vam biti svejedno kada saznate i kada u dokumentima vidite kako Nikola Tesla dolazi na Columbia College da bi inspirisao na Pupinov poziv njegove studente. To čini samo još jedan naučnik, samo Albert Einstein. Samo Albert Einstein. Recite mi, kada je muzej u pitanju i kada je ta stalna postavka već praktično stalna? Pa nažalost... Do kada? Do decembra meseca. Ona je produžavana već nekoliko puta i probila je sve. Sve rekorde? Sve rekorde, sve. Prvo, nikada nije bilo izložbe koja je trajala duže. Ona traje od septembra 2015. 16. Sad je 15. pa 16. pa dočekat će 17. I
nikada nije bilo na nekoj izložbi više posetilaca. I više posetilaca i više škola, a nije, to ja mogu slobodno da kažem, bilo više suza u nekom muzeju nego što ih je bilo. Umete vi to! Umem ja to, ali ume to Pupin! Ali svojim znanjem koje je beskonačno, i hvala vam na tome što ste zaista u prilici i što to koristite svaka čast, na pravi način da nas koji smo eto tako odrastali u redovnom znanju, to je bruka i sramota, ne moja. Nego svih oni koji su učinili da ja to, da ja budem uskrati. Ovo je jedan blagodet, ja sam mnogo srećan čovek, nije to lako boriti se, to je i u 21. veku velika borba. Nije lako. Zašto Pupin nema stalnu postavku? Ajde, ne pitam to. Zašto njegov rodni Idvor i taj zavičajni kompleks ne sija punim sjajem? Zašto vlaga, zašto popucali zidovi? Zar je to zaslužio? A slao je pare da se ogradice negde na crkvenom dvorištu? Jednom u nekom vašem modu, gde imate druge goste, pauze samo da bude čitanja Pupinovih darova. Pa to bi se šokirali svi gledaoci. Pa koliko tu biste zaboravili. Ne, vi to ne možete pročitati. Tu nema kraja, nema ni početka. Raznovrsnost i moć tih darova je toliko velika da se vama učini da je nemoguće da je čovek. I kaže vladika Nikolaj, poznavao sam mnoge velike ljude, jednu gromadu, jednu stenu, zvala se Mihajlo Pupin. To kaže posle Pupinove smrti. Hvala vam puno što ste danas bili hvala tu. Hvala vama što ste me ponovo pozvali. Ne, još se ne pozdravljamo. Ja samo kažem, ja sad u ovom trenutku osjećam potrebu da se zahvalim, zato što znam koliko je to vreme dragoceno i da li postoje još neki, u stvari, čime se sad u ovom trenutku bavite? Koje su sad to, deček prkate, šta tragate? Svašta tragam, Paja Radosavljević mi ne da mira. Trenutno je u pripremi otvaranje izložbe posvećene Pupinu i Tesli, koja se zove Pupin i Tesla na istom putu. Krenući od Beograda, ali moja želja koja se ostvarila i koja je ogromna, je bila da ta izložba krene kroz Srbiju. Jer Beograd nije centar svega. To je jedna od mnogih zvezda na ovom našem srpskom nebu. Što smo rekli? Tako da sigurno će izložba ići u Novi Sad, u Niš, u Kruševac, u Kragujevac i završit će sigurno u Pupinovom rodnom Idvoru. I to je priča koja nosi poruku da je u slozi spas, koja priča istinite priče o susretu dva genija, dve ličnosti kojima možemo samo da se divimo kao ljudima pre svega, pa onda kao briljantnim umovima. I želja mi je sa jednim kolegom vašim, jednim divnim novinarem koji ima izdavačku kuću, pravim planove. Ko? Gospodin Gajšek, koji Gajšek, se potpuno... Recite, to što su divni intervjui koji ste tamo dali i ispričali sa velikim uživljenjem sam ovo slušao. Koji neće ostaviti Pupina, i ja znam, neće ostaviti ni Nikolu Teslu, da će u daljim našim razgovorima doći do još spajanja. Moja želja je da ubrizgam u obrazovni sistem barem delove, tri autobiografije, tri najveća srpska naučnika koja su u svetskim razmerama. Pa teško da možemo u jednom narodu naći takve tri gromade, takve tri stene, takva tri srca, da se ubrizgaju dok je čovek još mali, dok još raste, da postane nekako veći, snažniji, bolji, da ne bude vaspitavan bez takvih uzora i takvih moralnih obrazaca kao što su ova tri čoveka, barem za početak. Tako da neka krene priča o slozi, neka krenu oni u obrazovni sistem. Ta moja knjiga se pravi i bit će objavljivano još strašnih zbog toga što su predivni, zbog toga što su važni, ali zbog toga što su zaboravljeni, zbog toga su strašni dokumenti. Prvi put ja nemam odgovor, a mislim da nije ni potrebno. Hvala vam samo što ste bili sa nama danas.